Ćao svima i dobrodošli nazad na još jedan video sa mnom. Danas vam pričam o tome kakav je to životni standard u Dubaju, drugi deo. Malo ćemo pričati o vremenu, o jeziku, o radnoj nedelji i tako dalje. Tako da ne bih ja dužila da mi krenemo odmah na video. A što se tiče vremena, vreme je ovde toplo kao što verujem da većina ljudi zna. Ovde je zima kao naše proleće i apsolutno je prelepo, ja zaista volim zimu ovde, bude nekih 22 do 27 stepeni maksimum i zaista je prelepo. Što se tiče leta, on je pravi pakao sa visokom vlažnošću, kreće otprilike početak juna, sredina juna i traje uglavnom do recimo početka septembra, sredine septembra, zavisi kako koje godine. Ono što je zanimljivo jeste da svake godine imam utisak da je sve hladnije i da se klima menja i da zaista nije više toliko neizdrživo vruće. Ja mislim da kad je zaista toplo da napolje zna da bude i po 55 stepeni. Mislim, oni vama to nikad neće napisati, niti vi to možete da proverite preko telefona, ali neki gosti su mi govorili da oni imaju u kolima taj kao termometar i da je pisalo da je napolje 55 stepeni. Pravo da kažem, ne bih se zanadila jer zaista neka zna da bude vruće, ali nemojte to da vas brine jer vama se u suštini život pogotovo tokom leta odvija iz kuće gde je klima, u autobus ili u kola gde je klima, na svoje radno mesto gde je klima ili u shopping centar ili gde god da odete, zaista je sve klimatizovano, imate čak i stanice gde čekate autobus, znaju da budu klimatizovane. Nema baš na svakoj stanici, ali imaju određeni delovi gde zaista imaju klimatizovane autobuske stanice, tako da nemojte da se plašite da je zaista neizdrživo, prosto vremenom se naviknete. Meni je sad 18 stepeni hladno, ja to nikad neću zaboraviti, prošle godine me mama zvala na Skype i sećate da je kod nas, mislim, bio februar, na primjer, i da je bilo 18 stepeni i ja sam bila u dukserici i mama pita, izvinjavam, zašto ti u dukserici? Ja kažem, mama, zašto ti kako ovde hladno? I ona kaže, pa koliko je to? Ja kažem, pa ima 18 stepeni. 18 stepeni. Mislim, u Srbiji 18 stepeni je milina. Iskreno vam kažem, ovde meni je 18 stepeni uopšte se ne osjeća više prijatno, jer prosto mi se telo naviklo na tu neku vrućinu, tako da ako volite leto kao što ja volim i sunce, verujem da vam klima ovde uopšte neće smetati. A sledeća stvar jeste da ono što je ovde zanimljivo jeste radna nedelja. Radna nedelja vam počinje od nedelje, znači prvi radni dan u nedelji je nedelja. Vikend je petak i subota i meni je jako bilo teško na ovo da se naviknem. Mislim da sam govorila prvi 7 meseci, aha, nedelja znači moj ponedeljak. Iako nije ponedeljak, ja sam govorila, aha, znači od danas je moj ponedeljak. Jako mi je bilo teško da se naviknem jer prosto čitav život živim u zemlji gde je vikend subotom i nedeljom, tako da to mi je bilo malo čudno da se naviknem, ali sad iskreno da kažem više o tome ni ne razmišljam. Čak vam je i telefon ovde namešten da vam je petak, subota, vikend, znači tako je označeno u kalendaru, prosto. Eto, čisto jedna mala zanimljivost. Jezik je ovde zvanični arapski jezik, međutim sve se vrši na engleskom jeziku, tako da nemojte se bojati da ćete imati neku barijeru jer ne znate arapski ili morate da ga naučite, bilo šta, apsolutno ne, gde god da odete sve je napisano na engleskom. Engleski je, da kažem, najbitniji deo. Mislim, sporazumevati se na engleskom, to stavljam da kažem, ali ako hoće naročito arapski, mislim, samo izvolite, znajte da uopšte nije lagano, ali eto, čisto znate da zaista to ne morate da imate da biste uopšte došli ovde, bitno je da vam engleski bude na tom nekom normalnom nivou, da tako nešto kažem. Znam da ukoliko trenutno istražujete kakav je to život ovde i sve ostalo, da ćete naći negde da vam piše kakav je to dress code ovde u Dubaju i kako trebate da se oblačite. Ja lično znam, kad sam ja istraživala, pisalo je bez ramena, mislim bez otkrivenih ramena, ne smete da imate suknju ili iznad kolena, ne smete da nosite šorc i tako dalje. Mislim, ja ne znam, možda je to tako bilo nekada, ali trenutno to uopšte nije tako ovde, prosto Dubaj je jedan veliki turistički grad i jako puno turista ima, tako da ljudi ovde se oblače apsolutno najnormalnije kao što bi se oblačili kod svoje kuće. Mislim, pravo vam kažem, ja sam toliko nekih promiskuitetnih outfita videla da to ne bi bilo prihvatljivo ni u našim zemljama, a kamoli u zemlji kao što je Dubaj, međutim, niko to niti kontroliše, niko vas neko zaustavlja na ulici da idete kući da se presvučete. Ja zaista do sad nikad nisam čula nikakav slučaj vezano za to, tako da
Mislim, oblačili se onako kako ste se oblačili i kod kuće, ništa manje, ništa više, prosto znajte da ovde kad je to vreme Ramadana, što sam već objasnila u prethodnom videu, kada mesec dana oni poste, tad zaista trebate da imate malo više obzira i da ne idete razgolićeni, jer prosto ja razgledam napolje 55 stepeni. Vi želite da izađete do prodavnice u Majzine Bratele, ali čisto da znate, ako izađete tako, neće vam u potpunosti biti prijatno, jer nešto što je veoma čudno ovde jeste da ima jako puno ljudi iz drugih zemalja sveta kojima su bele žene wow, i da uopšte nije bitno kako vi izgledate, dokle god ste vi bela žena, bit ćete atrakcija za bilo kog muškarca ovde koji nije navikao da viđe bele žene, tako da izlazak u Bratelama prepuštam vama. Ja lično se ne osjećam tako prijatno, jer kao što vam kaže, zaista nekad gledaju žene kao da ih nikad u životu nisu videli, tako da ostavljam to na vama, ali čisto da znate da dress code zaista, ali zaista ovde nije nešto preterano striktan. Ono što trebate da znate jeste da ukoliko želite da konzumirate legalno alkohol, ovde morate da imate alkohol licencu, da biste imali alkohol licencu morate da imate minimum plate od 3000 dirhama. Vi onda njima dostavljate tu neku dokumentaciju, tu neku specijalnu radnju i onda oni vama daju bukvalno karticu gde je vaša slika i vaše ime i u zavisnosti od vaše plate oni će vam odrediti limit koliko vi na mesečnom nivou možete da kupite alkohol, tako da, mislim, to je kao vezano za legalnost. Vi uvek možete da kupite alkohol preko nekih dilera kojih uvek ima bilo gde, tako da nije to bog zna kakva neka barijera da vi sad nećete moći ovde da pijete. Znajte da alkohol ovde je strašno skup, bilo da ste ga vi kupili u baru, u restoranu ili u kafiću ili u registrovanoj licenciranoj radnji, jako je skup. Reći ću vam da jedno pivo zna da ide do 45 dirhama pa naviše, 45 dirhama ja mislim da je otprilike oko 10 evra, malo jače. Tako da za jedno pivo ovde ja kući mogu da kupim otprilike 12 piva u svom lokalnom kafiću u mom naselju, tako da čisto da znate da je skupo. Niko vas neće u baru ili restoranu pitati da li imate alkohol licencu, njih to uopšte ne interesuje dokle god vi imate 21 godinu. 21 godina je ovde taj neki limit gde je vama dozvoljeno da vi pijete, kao što je kod nas 18, ovde je 21 godina i to je jedina stvar koju mogu da vas pitaju. Ukoliko imaju utisak da ste mlađi, tražit će vam ličnu kartu ili pasoš ukoliko ste turista u Dubaju, tako da znate da je skupo i da eto, prosto vam nekad jedno pivo vam košta isto koliko neki starter u bilo kom restoranu, tako da šta da vam kažem, pripremite se na to. Već kad smo kod skupoće, da nas se nadovežem na to, ukoliko imate dete, znajte da to ovde jako skupo, znači, ja sam skoro upoznala goste koji imaju dva deteta, jedno ide u 6. razred, drugo ide u 8. razred i oni su meni rekli da oni plaćaju školu za oboje 130.000 dirhama. Računajte da otprilike, ako je 130.000 dirhama, to mu dođe otprilike, ne znam ni sama, moja matematika je katastrofa, ali uglavnom oko 40.000 dirhama otprilike vam dođe 10.000 evra. Pa eto, znači otprilike 30.000 evra vi trebate da platite decu za školu, nije sve tako crno, vi ukoliko imate neku jaču profesiju, vama je dozvoljen taj family package koji oni ovde to zovu, u suštini vama vaša firma plaća školovanje vašeg deteta, tako da ne ide to u potpunosti iz vašeg džepa, ali opet zavisnosti je koliki je taj family paket i koliko oni vama novca daju, ali u svakom slučaju kažem jako je skupo i to je samo škola. Obdanište znam da ljudi plaćaju 7.000 dirhama po četvrtini, znači opet vas izveći to otprilike oko nekih 25.000 dirhama samo za obdanište za dete, plus vi ovde morate da date detetu pelene da ponesete i hranu, jer to ovde ništa nije uključeno. Tako da, pored te cene imate vi još troškova vezano za dete, ali eto, da znate da to uopšte nije mala cifra ovde i da se ne može ni porediti u suštini sa Srbijom. Za buduće mame, znajte da ovde se radi do poslednjeg meseca, doslovno radite dokle god vam je stomak do zuba i dokle god se vi ne porodite. Ukoliko je vama termin određenog datuma,
Obično žene će da uzmu 2-3 dana pre tog datuma, da kažem, da krene kao taj njihov porodiljski odmor, a porodiljsko imaju pravo da uzmu 2 meseca, što će im biti plaćeno od strane kompanije. Sve nakon toga, ukoliko vam poslodavac dozvoli da ostanete kući ili ti s detetom, to će biti neplaćeno i opet se zavisi od vašeg poslodavca. Može se desiti da je neko veoma fleksibilan i da vam da još 3, 4, 5 meseci neplaćeno na tih prvih 2 meseca, a može se desiti da vam neko kaže ne, ja ti trebam odmah nakon 2 meseca. Ja zaista, meni je to strašno surovo i ne mogu da razumem kako vi sad to se porodite i vama dete ima 2 meseca i vi sad trebate da ostavite to dete kući i da idete na posao. Mislim, ja znam da žene uspevaju to ovde, ali iskreno vam kažem, ne sam. Meni je to zaista jako surovo, tako da čisto da znate, ukoliko ste trudni ovde, pripremite se da ćete vrlo brzo se vratiti na posao ili ćete ostati kući, vi ćete na vizu od vašeg supruga i onda ćete nakon godina dana početi da radite. Mislim, uvek se nađe neko rešenje, ali eto, čisto da otprilike znate kako to ovde izgleda. Ono što ja zaista cenim ovde i ono što volim, to je bezbednost. Ja ne mislim samo na bezbednost u vidu da sam ja sad kao sigurna od nekih turističkih napada ili tako nešto, o tome pravo da vam kažem ni ne razmišljam. Govorim vam o onoj bezbednosti da vi uđete u javni prevoz i da ne stiskate tu torbu do iznemoglosti jer znate da će vas možda neko pokrasti, do toga da vi odete u restoran i ja vam evo kažem, vi dođete u restoran ili ti u neki bar ili u kafić, uše nije bitno, i vi ostavite svoje ključe od kola, novčanik i telefon na stolu. I vi odete do WC-a. I vi odete do WC-a ne razmišljajući uopšte o tome jer znate da će to i dalje biti tu. Verujte mi da jako je bar counter u potpunosti pun, vi ako to ostavite tu, niko vam to neće ukrasti. To je zaista nešto što je meni, ne mogu kažem da mi je laknulo, ali mi je jako puno značilo. Jer iskreno da kažem, sad kad sam išla u Srbiju, ja znam da ne mogu da ostavim telefon na stolu i da odem u WC i da znam da će on biti tu, jer ko zna ko može to da ukrade. Prosto, da li je takva kultura ovde, da li su kazne velike, pa zato se niko ne osuđuje, stvarno ne znam, ali evo do sad nikad nisam čula da je nekome nešto ukradeno. Bila sam lični svedok gde su meni gosti dolazili, donosili mi novčanike i telefone, govorići neko zaboravio u WC-u, može da vidite ako nekoga znate. Mislim, kad bi vam u Srbiji neko donao novčanik i rekao izvolite da pogledate da li vam je neko od gostiju zaboravio, mislim da se to zaista retko kad dešava. Tako da, čisto da znate da je zaista bezbednost ovde na jako velikom nivou i ja lično tome uživam i ja zaista jako to ovde cenim. Ono na što sam se ja isto ovde navikla, to je ljubaznost. Vi gde god da uđete, bilo da je to shopping mall, ili bilo da je to apoteka, ili ste ušli u Maxi ili tako nešto, ovde su svi ljubazni. Ovde svi moraju da budu ljubazni i niko od nas ne zna kakve oni problemi imaju kući i da li rade za tu neku malu platu i celu platu šalju kući ili šta ti ja znam, ljudi su ovde generalno jako ljubazni. Naravno da ima odlazaka u krajnost i u krajnost, desit će vam se da imate 3 Filipinke ili 3 Filipinca na ulazu u radnju, vi ćete ući i svaku će vam reći good afternoon sir, good afternoon ma'am. Znači, ima nekih isto preterivanja, ali bar su vas dočekali, bar su vam rekli dobar dan. Ja sad kad sam bila u Srbiji poslednji put, ušla u apoteku, nikome konstatovano nije. Nikome nije rekao dobar dan. Možda je meni to bilo okej prethodno dok sam živjela tamo, sad gde sam se navikla da jer mi je svako neko tu i da vas non stop neko dočekuje sa osmehom, čak i da je taj osmeh lažan, nebitno je. Potpuno je nebitno, jer taj neko je meni rekao dobar dan, kako mogu da vam pomognem ili bilo šta. Tako da, ja zaista sam se na to navikla i meni je potpuno normalno da sad, kad kupim kese sa kase, da kažem kasirki da ima lep dan, have a nice day ahead. To mi je totalno normalno da kažem, dok kad sam išla u Srbiji, jedno sam to rekla i mama mi je bilo u fazonu, zašto ti tako izražavaš, kao mi tako ovde ne pričamo. Tako da, šta da vam kažem, meni lično to jako smeta, zato što kad god sam sad bila u Srbiji za svoj odmor, svako me svugde dočekao nadrndan, mnogi me nisu mi ni rekli dobar dan, ne znam, meni lično prija to ovde, možda to nekome neće igrati bitnu ulogu, čisto delim s vama moje iskustvo, tako da eto, čisto neka prolazna informacija. Čisto da znate, voda ovde nije za piće, kupuje se, međutim to nije bog zna kako velik trošak, ali eto, čisto da znate da ne možete da otvorite česmu i da pijete vodu, nego morate da imate flaširano. Ono što bih pomenula kao
poslednju stavku i kao neki zaključak jeste da ja zaista verujem da vi ovde možete da ostvarite svoje snove i da dostignete neki vrhunac u svojoj karijeri bez da vi imate bilo kakvu vezu. To je nešto što zaista cenim ovde i imala sam jako puno, pričala sam s gostima i oni meni kažu da u Americi, u Kanadi ili u Australiji ljudi ne napreduju brzinom kao što napreduje ovde i to je baš razlog zašto mnogi ljudi iz jakih zemalja dođu ovde da bi brzo došli do određenih pozicija i da bi se s tom velikom pozicijom vratili nazad u svoju zemlju i imali znatno veću platu nego bilo te negde drugde. Tako da, eto, to je zaista neko moje lično mišljenje kako vi možete doći od neke niže pozicije do neke više, samo ako se vi trudite i ako se vi radite, ako imate neki svoj jasan biznis plan, verujte mi da ne postoji ništa što bi vas moglo sprečiti da bilo šta vi ovde ostvarite. I potpuno je nebitno u kojom profesijom se vi bavite, prosto ovde možete da napredujete. Ono što je dobro ovde jeste da će vas neko prihvatiti na toj nekoj poziciji iako vi niste imali prethodno iskustvo na toj poziciji. Znači, na primjer, ja sam bila supervizor pre nego što sam postala asistent menadžer i ja sam otišla na razgovor otišla sam na intervju i imala sam intervju za asistent menadžera. Ja nikad nisam taj posao radila. Ja nikad taj posao nisam radila, ne samo nego bilo koji neki drugi, iz bilo koje delatnosti da vi jeste. Bitno je samo da vi znate da prodate sebe i da im pokažete volju, da vi želite da rastite, da vi želite da učite i da ste vi spremni da se posvetite tomu što me radite. To su jedini, da kažem uslovi, ali to je nešto što je najbitnije, da vi imate želju, da vi imate volju i da vi hoćete. Nakon toga, sve zavisi od vas koliko ćete brzo vi želite da se penjete. Ja sam vam spomenula u svom prvom videu, ja sam za 2,5 godine od konobara došla do asistent menadžera bez da sam imala vezu, bez da me neko gurao, bez da me neko preporučio, apsolutno bez igde ikoga sam došla i isto tako planiram da dođem i do menadžerske pozicije i do sledeće pozicije, sve dok ne budem došla do generalnog menadžera. Tako da, to je zaista nešto što ja jako puno cenim u ovoj zemlji i imajte to na umu kada dolazite. Nemojte razmišljati samo trenutno o tom nekom novcu. Naravno da je novac bitan i da nam svima olakša život i da bez novca ne možemo da živimo, ali samo razmislite malo na ono što sam rekla. Nemojte da razmišljate mesec unapred, 3 meseca unapred. Razmišljajte na 2-3 godine i razmišljajte. Ako ste vi u Srbiji i vi radite posao, ne znam, lekara, na primjer, lupila sam, pomislite šta biste vi bili ovde za 3 godine ako biste došli. Ne ovde, bilo gde drugde, ali ajde da kažem u Dubaji. Šta biste vi postigli za 3 godine od momenta kada biste vi došli ovde? To je neka psiha kojom trebate to je neka logika kojom trebate da se vodite, jer kako vam pozicije rastu, tako vam i primanja rastu. Tako da, ja razumijem da biste vi došli ovde, na primjer, kao konobar da radite za, ne znam, znatno veći novac, ali ako ćete vi da doći da radite samo za veći novac i nemate u planu da imate neku karijeru, to je skroz okej. Ali ako biste želeli da se razvijate, nemojte razmišljati, nemojte da stavljate novac na prvo mesto, nemojte da vam on bude prioritet, neka to bude neki sekundarni deo, prvo neka vam bude znanje i iskustvo koje vi možete ovde da dobijete i sve ostalo posle, kažem vam, na vama. Tako da, eto, to je bilo to što se mene tiče za ovaj drugi video. Ljubim vas puno i do sledećeg viđenja. Ćao!